Mnogo vam hvala što ste napravili lukovanje, što ste očistili, lukac. I sad ćemo mi da pravimo da nam se jaja oboje na prirodan način. A oni koji su, imaju sad svoje jaja mogu da uzmu flomastere i da boje, svoje jaja koje su doneli. Možete da vidite na ovim sličicama oko vas kako možete da obojite jaja. Razmišljaš o tome da bude što uspešnije. Znači, možeš da bojiš i svoje jaje, a možeš da bojiš i crnkošu. A da rade proti mene je ove dvojčice. Nego crnke! Evo, znači, sad imamo sviđanje.